A ti lijepa ko Adriana Lima. Andale, andale, mama mi, ajde. Ne, Pablo. Nemam prezvuk, 2-3. Sad je trebalo moj sat i 2:15. Pablić, sramota. Sramota, ljubavi, nemoš što da radiš. Ti šla Dalila? Kakav ja, Niki, pa ko je još? Bilo je gledan intervju ti? Prvo Dalila, pa ja. A ja sam bio moguće, ja treniram kad ste bio. Nisam to je lepo. Pa ja? Pa Miki, pa Prapić. Sramota. Sandra sad bila. Je se vratila Sandra? Jeste! Prati on to. Čapri? Prati kad je ko. Šta ti je kada? A jeste, pa je bila tu pored nas. Kako ja videla, nisam. Marko je vidio. Ko Sandra? Nije vidio, čim pitao se vratila. To je pravi. Sad je tu drago se pored. Aha. Pa vidiš da nismo primetili ni nisam ni ja čuo ko ne, ja iznad glave. Vidiš da je on primetio. To je bitno da ima ko da nas obavesti. Čuti, pa budi srećna, bila Stanija tu. Zamisli da je nije primetio jer gledu Stanija. Nije vjerujem, on je kako ti vjerujem? Ne, sam. Ne. Samo kad se ja topam, to nema dalje. Pritom da neko potencira vezu sa tobom, uđi s tobom u vezu i sve ovo... Denis, šta radiš? Nikom ništa. Čekaj, jedna strana, moram da podjaš to. A šta ćeš da radiš, šta ja ima? Hoćeš da... Ovo šta ću da ti kažeš? Da je skupa.